Nije mogla da se suzdrži da ne pokaže emocije. Pevačica i bivša reality zvezda Anabela Atijas i Luna Đugani danas su gostovale na Pink televiziji u emisiji premijera Weekend Special. Između ostalog, u duhu praznika dotakli su se teme praštanja kada su otkrile da li oprašte ljudima i da li zaborave kada ih neko povredi. Ranije sam praštala, ali sad sam naučila nešto. Oprostim ja, ali ne mogu kao ranije da zaboravim. Možda sam i sazrela, odrasla sam, umudrija sam, postala sam i majka, drugačije gledam na život. Oprostim zbog sebe da bih lakše spavala noć, ali ne mogu da zaboravim. Mnogo mi je lakše da tog nekog samo odstranim iz svog života, rekla je Luna, a njena majka je dodala. Ja opraštam naročito ljudima koji su mi važni, ali i onima koji nisu. Treba oprostiti, ali ne zaboraviti, pogotovo ljudima koji možemo da odstranimo iz svog života. Opraštam, nemam ružnu misao o tim ljudima, ali drago mi je što nisu deo mog života, navela Anabela. Oni su potom otkrili koji mi najlepši, a koji najgori trenutak iz 2022. Najsrećniji događaj mi je bio min rođendan. Došla sam ovde bez igde ikoga, a onda sam na prvom rođendanu svoj unuk, jer svi su tu srećni, zdravi i što je najbitnije. Bilo je raznih tužnih situacija, imali smo probleme sa zdravljem, imala je Mija problema koji nisu karakteristični za bebu, dok nije krenula na bolje, nismo se smirili, rekla je Anabela. Ja to gledam kao da je neko trebalo da bude, moraš proći kroz to da bi došla na nešto dobro. Najlepše je sve vezano za dete, kad dođe dete više ništa tvoje nije bitno. Imala sam dosta ružnih stvari, gubitak nekih osoba iz naših života. Otišao mi je neko važan, onda gubitak trudnoće. To je sve život, dešava se tako jer mora, ali to te ojača. Bila sam prestrećena zbog trudnoće, onda sam bila uplašena pa se desilo šta se desilo, ali sam onda pomislila bit će dece. Mnogo je lakše kad imaš već dete, ne može da bude loše. Godina ne može da bude gora nego 2022. istakla je Đuganijeva.